Do 21. januara očekuje se toplije, vetrovito i uglavnom suvo vreme, sa srednjom dnevnom temperaturom vazduha iznad višegodišnjeg proseka od 2 do 7 stepeni. Do sredine februara biće prosečno hladno vreme sa češćom pojavom padavina, oko 23., 29. i 31. januara, kao i 3., 9. i 10. februara padaće susnežica ili sneg, dok će oko 23. januara i 1. februara padati sneg uz kratkotrajno formiranje snežnog pokrivača.